smo poprilično probili termin. Vidim da ovdje stoji Frulica, je li to... Evo, Frulica je očin kar, znate kako, ja sam ovo dobio od mog druga Baneta. Čekaj da kažem nešto, posto vaše dirljive priče, tužne priče koje smo slušali... Na poklone se uvek odgovara poklonom. Meni je Bane dao poklon koji razume ovo, pošto ima tradicionalista i ja njemu želim da uručim poklon kakav on voli. Ja pretpostavljam da ovo voli takav poklon. Ja smemo da znamo šta je ovo? Pa ako će on da otvori, ja sam pokazao frulu svima i... Ne odgovaram. Ja sam vama doneo nargilu, pušenje je opasno, želim da poklonim gospodinu Slavkoviću, da, pošto odlazi u penziju, da... Hvala što ste bili gosti Južnih Hrvatska. Daj mi poklon, posle ti da ga uzmeš, jer hoćeš ti da se pokažeš. I molim te, primi poklon od mene, mislim da je to u redu. Evo, ti meni Frulicu, ja te... Ne, ne, hvala što ste bili uz poklon koji ja mislim da ti voliš. Moje ime je Predrag Blagojević. To je to. To lepe papirci mi donela da mi pokloniš. Ne, ne. Vidi, Beđa, evo, sedoksi, daj mi poklon. Ti dan. Ha ha ha.